Imao sam problem sa Duškom Ivanovićem u KH Laborelu, gdje on zove Miška menadžera, je vidi ga, ne reaguje, ne mogu da oprem to njega, ja rekao, ja kažem Miško čovječe, recimo, pošto Duško nikakvu komunikaciju nimao ni sa kim, čovjek se obraća meni na španskom. Prvi dan bukvalno na španskom, čovječe, tebi ništa ne razumem, bre, priča ti iz Podgorice naš jezik, bre. Ali ja sam takav, ako si gledao mene, pošto si me potpisio, doveo, treba i da znaš, ja ako dam koš pola trenera, neće se radujem, ako dam koš danjska, neće se radujem, ako izgubim, bit ću ja ono kao smoren, ali opet neću to toliko da pokazujem. Jednostavno sam takav, treba da zna koga dovodi. Pa ne mogu, znaš, pa ne pokazuje reakcija, ne znam šta on hoće, šta ne, takav sam. Tako da, na, u početku si ne lazi na probleme, ali posebno, ko te zna da si takav, navikli.